Šta ima? Evo, između 25 i 30 po meni. Jel? Bijelac ili? Ja izgleda bijelac. Jel ubiven ili? Kažu da niko od radnika ništa nije vidio. Evo kažu. A jel mrtav? Pa valjda je mrtav ako leži na podu. Valjda je mrtav. Nisi provjerio mrtav? Evo. Ne. Dobro, ajde, Mrtav je to, mrtav je. To bi ja problem obavljati. Nije, ali... Ništa, dovrši to do kraja šta ima i gon dalje, ajde. A hoću neke dokaze tražiti. Ta se bakća sa sati. A otiske bar, pa. Upal 2-3 slike i to je to, ajde. Go. Stavi ste moj broj značke. Spusti pivu doli kad pričaš sa mnom. Aj ponovi opet, di si noć bija u 10.015. Sam ti rekao da se ima koncert s bendom. Koncert s bendom? A šta si ti neki rocker, jel? Jesam rocker sam, šta? A šta sviraš? Šta sviram? Električnu gitaru, šta mogu svira u bendu, aj molim te. Električnu gitaru. Voliš strujom, da? Kakav si da zasviraš malo naš induktorski telefon? Šta ćemo mi s tobom, moj rockeru, a? Amo ovako. Nek odluči kocka. Evo, imaš 5 minuta, ako riješiš, slobodan si.